ono što bih ja najavila, to je da je konkurs za financiranje omladinskih volonterskih projekata već raspisan 1. jula i da traje do 20. jula. Na sajtu parlament.org.rs mogu se skinuti smernice konkursa. Financirat će se među omladinski i volonterski projekti vrednosti između 40.000 dinara i 100.000 dinara iz Jablaničkog, Pčinjskog i Pirotskog okruga. Ono što je specifičnost ovog programa nekako i zašto je ovaj program nama posebno drag, to je zato što on podstiče participaciju volonterizma mladih koji nisu okupljeni oko udruženja, već mogu aplicirati za projekte kao neformalne grupe mladih. Šta to znači? To znači da nekoliko mladih osoba može da se okupi oko neke ideje, zapiše svoju ideju u taj projektni formular koji je prvi prilično jednostavan, i da onda dobiju obuku za pisanje predloga projekata, da na kraju svoju ideju pretvore u projekte i zaista dobiju financijsku podršku za realizaciju nekih svojih ideja. Na ovaj način postiče se onaj istinski aktivizam i volonterizam mladih i ovaj program ministarstvo uspešno sprovodi već više od 5 godina. Do sad je finansirano oko 930 omladinskih volonterskih projekata. Nadamo se da ćemo ove godine i očekujemo da ćemo dobiti dobar odziv od mladih iz sva tri okruga i zaista se radujemo o prilici da čujemo koje su to sve ideje koje mladi ljudi žele da sprovedu ove godine u okviru programa.